Večeras slušajte. Radio Teatar. Pričica. Da li je tu urednik? Umro je. Ha, bogovi su mi skloni. Donao sam jednu pričicu da vam pročitam. Bila je to posljednja noć u godini. Gadna, nezdrava, neprijatna noć u glavnoj ulici San Francisca. Neka ide San Francisco dođevo. Negde mora biti. U glavnoj ulici San Francisca stajalo je siroče ženskog pola, trupkajući u mestu kao dobrovoljac. Na izmenice se dižući i spuštajući njene bose nožice, utiskivale su hladne poljupce u kamen kaldrme. Ledena kiša se zabavljala njenim skalpom i vlažno se poigravala njenom kosom, njenom vlastitom kosom. Noćni vihor je lukavo pretresao njenu odrpanu odeću, kao da je sumnjiči za krijumčarenje. Sirotica je posmatrala kako se gomile ljudi odlučnog izgleda turobno upropašćuju kupujući igračke i slatkiše za svoje mile i drage, koji ih očekuju kod kuće, pa je zaželjela da i ona uzmogne da se malo upropašćuje, makar mrvičak. I onda, dok je srećna masa hitala mimo nje, sa rukama punim stvari, od kojih će se dečica porazbolevati, ona se osloni o gvozdeni stup svetiljke pred pekarom i ispuni se grešnom zavešću. Mislila je jadnica kako bi bilo lepo da se pretvori u kolač, jer ta malecka je, bez šale, bila veoma gladna. Onda je zaželjela da bude torta filovana pasiranim voćem, jer bi je svakog dana podgrevali, a niko je ne bi jeo. Naime, to dete nije bilo samo izgladnelo, već i promrzlo. Najzad ona se upe iz petnih žila i pomisli da bi bila itekako zadovoljna i kao peć. Tako bi uvek bila zažarena, a pekari bi u nju dugačkom lopatom učuškivali sve moguće ukusne đakonije. To sam već negdje čitao. Moguće, ovu pričicu nije odbio ni jedan list kojem sam je ponudio. Svaki put je sve bolja. Kad je prvi put objavljena u Istinoljubivosti, urednik je rekao da ga je stajala bar 100 pretplatnika. Pazite kakav napredak je postignut. Tako su časovi promicali, sem onih nekoliko što se zalediše za pločnik. Sve do ponoći. Ulice su opustele, a pošto su kalendari predskazali pun mesec, svetiljke behu savesno pogašene. Iznenada, sa obližnjeg crkvenog tornja pade velika zvučna lopta i rasprasnu se kroz noć dubokom metalnom tutnjavom. Sad svi satovi zvona počeše da zvonjavom oglašavaju novogodinu, lupajući i čangrljajući i arlaučući i dokosurujući sve nervozne invalide koji su preživjeli prethodnu nedelju. Sirotica se trže iz sna, parčence njene kože osta zalepljeno za zamrznuti stup svetiljke, sklopi mršave pomodrele ručice i pogleda uvis sa mahnitim nemirom. U savjetodavcu je stajalo pogleda požudno. Znam, tad još nisam bio pročitao Byrona. Oštroumajde taj Byron. U tojoj prednoge pade kolač sa brusnicama, po svemu sudeći pravo iz oblaka. A šta je s onim anđelima? Izbacio ih je urednik dobre volje. Veli da San Francisco nije mesto za anđele, a ja ne verujem. Dobro, ne mari. Da čujem dalje. Dok se saginjala da uzme kolač odozgo, došišta sendvič sa teletinom i mazno je po uvetu. Onda je vekna pšeničnog hleba prisili da hitro odskoči, a ogromna šunka dustabalnijski trupnu uz njene nožne prste. Nasred ulice rasprsnuo džak vrašna, kora slanine se natakla na stup za privazivanje konja. Uskoro oko nje pada venac kobasica i izduva se kao da ga je pregazio parni valjak. Potom nastade zatišje, padale su samo nadimljene ribe, hladni pudinzi i donje rublje od flanela, ali ubrzo njene želje počeše opet da dejstvuju, pa se na glavu male sirotice sa strahovitim zamahom sruči goveđi čerek. Kako se taj goveđi čerek svide uredniku razumne vrline? Junački ga je progutao i još je iz meraka dodao nekoliko nadevenih svinja. Izostavio sam ih, jer ne trpim da mi nepozvani menjaju pričicu. Čovjek bi pomislio
da je sad svega dosta, ali nije bilo tako. Posteljina, cipele, čase sa maslacem, golemi sirevi, venci luka, more pekmeza bez tegli, burići ostriga, džinovska živina, sanduci pribora za jelo i piće, sve moguće sprave za domaćinstvo, štednjaci i tone uglja kuljali su širokim slapom sa darežljivih nebesa i nagomilavali se nad onim čedom u visini od 20 stopa. Prošlo je 2 sata dok se vreme razvedrilo, pa je u 3:30 pozamašna glava šećera tako silno bubnula na ćošak Kleove i Kirnijeve ulice, da je zatresla poluostrvo kao zemljotres i zaustavila sve časovnike u gradu. Kad se razdanilo, na poprište ovih događaja stigoše dobri trgovci sa lopatama i kolicima i pre no što je novogodišnje sunce bilo 1 sat staro, oni se pobrinuše za ove zalihe, smestiše ih u svoje podrume i uredno rasporediše po rafovima da ih posle prodaju siromasima koji zaslužuju pomoć. Pa, devojčice, šta je s njom bilo? Ne istračavajte! Kad dođoše do nevaljene devojčice, koja nije bila zadovoljna svojom sudbinom, neko donese metlu, pa je pažljivo sačistiše i izravnaše. Zatim je nežno podigoše i odneše isledniku. Taj službenik je stajao na pragu svoje kancelarije, odmahujući rukom u znak odbijanja. On reče čovjeku koji je nosio siroticu: hajde, odlazi, prikane. Baš juče je neki tip 3 puta pokušavao da mi proda istu takvu geografsku kartu. Radio teatra. Uloge tumače Rade Marković i Feđa Stojanović.